Moram tako da kažem, neko će se naljutiti. Postoje oni koji nisu uveli, da tako kažem, u zakonske propise svoju proizvodnju. Sve ovo što vi proizvodite je u zakonskim okvirima. Ima te sve moguće papire, dozvole, plaćate sve dažbine i tako dalje. Jedno registrovano preuzeće, da tako kažem. Pa da, upravo ta sve po zakonima Republike Srbije koji važe. I ja mislim da treba da teži ostali proizvođači tim. Za sada mi imamo tu neku nelojalnu konkurenciju, još uvek nije opasna i mogu da kažem da je ona čak bitna. Niko neće zbog jednog proizvođača peglanih kobasice održavati sam peglan. Tako da sav taj razvoj peglanih kobasice znači nama, bez obzira što još uvek to na neki način crno tržište, ali moram priznati da smo i mi radili određenih godina na tom tržištu, ali nismo zloupotrebili. Iskoristili smo taj period, sad taj novac što smo zaradili, uložili smo u proizvodnju i na kraju, zahvaljujući ministarstvu koje je donelo pravilnik za male proizvođače i lokalnoj samoupravi na svom angažovanju, mi smo registrovali pomoć. Da li planirate da zaokružite sistem u smislu da imate veliku prodaju, malu prodaju ili to imate ovde, da eventualno obezbedite da imate svoj stočni fond i tako dalje, ili za sada ne? Pa za sada svoj stočni fond ne, mi imamo dosta obavezi oko restorana i ovaj objekat kada bude završen imat ćemo tu dosta, jednostavno ne možete sve da radite. Svako treba da radi svoj posao, ali međusobna saradnja i interes je. Da. I na kraju mi samo recite, da li postoji neka minimalna količina koja uvek stoji ovde, s obzirom na prolazne kupce? Pa minimalna količina, uvijek imamo neke količine, nema to određeno tačno, imamo zalihe. Dešava se možda kada bude sada metno hrane u Beogradu ili u Pirotu, stavim peglane kobasice da odu od jedno veće količine proizvoda i onda budemo u problemu možda nekih desetak dana, ali taj vremenski period prođe. Evo, prošle godine, u stvari ove godine, januara, na sajmu peglane kobasice, imali smo samo peglanu, prvog dana sve smo prodali i već drugog dana nismo imali. Sad na kraju da vas pitam ovo s početka. Kako gledate na našu temu? Da li potvrđujete tezu ili ne brinete vi za kvalitet? Dakle, peglana kobasica, pirotski brend, kvalitet da, a kvantitet ne brinete o tome ili još uvek brinete? A uvek vi jedan problem rešite, otvara se neki drugi. Tako da treba izlaziti u susret problemima i rešavati. Naravno, i kvalitet, i kontinuitet, i količine, sve to zavisi od nas samih. Ono što je moja preporuka, iako ima nekih proizvođača koji kažu da se treba raditi samo zimi peglana kobasica, ne, danas imate tehnologije toliko napredovane da vi možete u veštačkim uslovima idealne stvoriti, idealne veštačke uslove, ne treba čekati, kao u poljoprivredi, ne treba čekati u Boga i u sunce i u kišu, nego treba stvarati uslove. Evo sada mi imamo 21. sajam etnohrane, mislim da ću ja biti jedini sa peglanom kobasicom. Je trenutna temperatura napolju 25 stepena, prosto je nemoguće napraviti peglanu kobasicu na toj temperaturi, a da odgovara kvalitetu, standardno. Ono što dolazi na sajam peglane kobasice, kada je Pirot u pitanju, je 99% improvizacije ili rad u uslovima koje meteorologija bude omogućila. U vašem slučaju to je drugačije i zbog toga sam se ja odlučio da vas kao jedini pravi primer proizvodnje pirotskog brenda na ovakav način predstavi. Za kraj, da li imate nameru da, ovo nije porodična manufaktura, supruga je profesor, da li imate nameru da to širite u porodičnom krugu ili da eventualno zaposlite još ljudi, rekli ste da će ovo biti jedan veliki kompleks? Naravno, to je upošljavanje veoma bitno, mi naša porodica je angažovana u svakom slučaju, svi su svakog dana prosto... Mislim, ono sa oca je ostavljeno sina. Sa oca je ostavljeno sina, ali evo što mogu da kažem, sami znate da Bojan kafana radi, evo, sledećeg godina će biti 25 godina rada, mi radimo subotom i nedeljom svakog dana u godini. Ako neki posao radite svakog dana, uspeh dolazi kao posljedica tog rada. Ali ono što ja hoću da pošaljem poruku svim proizvođačima, da moraju da izlazu tim susret nekim novim vremenima, a to je pravljanje tih klima komora, registrovanje radionica, jer upravo to je jedini put, jedini pravi razvoj. Možda će to potrajati, neće biti toliko brzo, ali treba iskoristiti naročito sve te fondove.
očev na nacionalnom nivou, ja mislim da će se i lokalna samuprava tu pridružiti, s obzirom da je bilo nekih najava, neke konkurse kod IPART fondova, kod EU Pro organizacija, kod neke, kod svih ljudi koji rade. Evo sad imate u oktobru izašao pravilnik od Ministarstva poljoprivrede upravo za poljoprivredna gazdinstva i proizvođače sektor prerade mesa, mleka, tako da na sajtu Ministarstva poljoprivrede kad otvorite ime... Sve piše, samo treba raditi. Sve piše, treba raditi i podneti zahtevi. Gradska uprava, pomenuli se, to je kraj, ima i fond za poljoprivredu, Goran Popović je isticao vaš pristup, vaš način rada i tako dalje, zadovoljni ste s radom. Tamo, zadovoljno sam, ja mogu da pohvalim i medije, da pohvalim zahvaljujući medijama i gradskoj upravi i Ministarstvu poljoprivrede koji svih ovih godina radi na organizaciji sajma i na podršku sajma i samog proizvoda peglane kobasice, da smo mi postigli zahvaljujući njima taj uspjeh. Zato uvijek kažem, mi svi smo na nekom putu, svako dan neki svoj doprinos, ali ono što je bitno da sačuvamo peglanu kobasicu za Piroćance. Ne treba dati nekoj drugoj industriji da neko radi ili dovesti možda neku industriju, nekog proizvođača van Pirota, treba ostati to za sljedeće generacije. Dalibore, ja vam čestitam. Drago mi je da ovako razmišlja na mlad čovjek i naravno čuvajte pirotski brend. Hvala lepo, mi se trudimo da čuvamo i najbitnije je taj da premostimo tu ljudsku sujetu. Svime nam je krivo kad neko više proda, neko manje, ali svet je veliki i upravo, kao što kaže vaš projekat, kvalitet da, količine da i onda ćemo svi imati. Onda nema problema.